1 on 1. Zdravo svima, ja sam Lea Stanković i vi danas gledate moj 1 on 1 i danas ću odgovarati na vaša pitanja. 1 on 1. Prvo pitanje koje imamo jeste od Sladaković, da li bi postala pevačica zbog veće popularnosti? Pa iskreno, postala bih pevačica jedino ukoliko ja želim da se bavim pevanjem, ne zbog veće popularnosti ili tako nečega, kao što već znate, dugo me pratite i znate kakve stvari radim i volim. Sljedeće pitanje je od Maše Lutovac, zašto si počela da snimaš? Mislim da je ovo pitanje koje se stvarno onako toliko dugo vrti, mislim da sam odgovorila na njega već dosta puta, ali to pitanje se uvek ponavlja. Počela sam da snimam za YouTube zbog toga što jako dugo se bavim glumom, manekenstvom, obožavala sam odavog da se slikam, da se snimam i to sam započela kao zaista onako, eto, čisto još jedan hobi. Sljedeće pitanje od Sarica, imaš li dečka? Mislim da je to onako jedno dosta privatno pitanje, tako da to ne bih želela da vam detaljišem, ali u nekom trenutku ukoliko budem želela da pričam o tome, svakako da ću vam snimati o tome i pričati nešto više. Sljedeće pitanje od De Johnny, ukoliko sam sigurna, koja si sad pa ti, kako si, na koji način tako popularna? Ovo je onako jedno malo čudnije pitanje. Ne volim ni da pričam o tome da li sam popularna, ni da li nisam i tako dalje. To je već onako stvar vas, da vi, šta vi mislite o tome, da li jesam ili nisam. Počela sam da snimam za YouTube pre 2 godine, tako da, eto, ukoliko mislite na pratioci i tako već nešto, zbog toga sam došla dokle sam i došla. Sljedeće pitanje od Sijarić Amna, ukoliko se ne varam. Mišljenje o celoj toj drami Vanimi, Marija Žeželj i o distrekovima. Kao što već znate, apsolutno se ne bavim dramama i moj kanal nije drama kanal. Nemam apsolutno ništa protiv drama i potpuno mi je okej kada neko samo to snima. Međutim, ja se ne bavim time, tako da nemam neko određeno mišljenje. Sljedeće pitanje jeste koji je moj najveći blam. Pa zaista onako imam dosta nekih blamova, ali trudim se da ih zaboravim. Čak mislim da sam snimala i video o tome, ali evo jedan za koji mislim da ne znate. Snimala sam neki sketch video koji zaista onako treba da bude dosta komičan i duhovit i sve. Ja sam se namestila i zaista sam želela da to se izgleda tako. Međutim, toliko sam se zapetela u sve te neke kablove i tako sam pala da mi apsolutno posle toga uopšte više nije bilo do snimanja. Sljedeće pitanje od Cvić Dunja, koliko si imala momaka do sad, savršena si? Hvala puno pre svega. Što se tiče ovog pitanja koliko sam momaka imala do sad, kao što znate, ja zaista nikada taj svoj ljubavni život nisam uplitala u YouTube, niti sam pričala o tome. Neću pričati o tome, jer to se zaista nikada ne znam. Stvarno sam onako dala sve na dlanu i moju porodicu, od mame, tate, tetke, brata, sestre, bake, dede, do svojih prijatelja i svega, pa eto, ovo zaista nisam želela da upletem u sve to, tako da kada bude bilo potrebe i kada budem želela, pričat ću vam i o tome. Sljedeće pitanje, Ivana Relić, 28, na balkanskoj sceni, šta te najviše nervira? Pa ne mogu da kažem da me išta nervira, iz tog razloga što smo zaista onako svi toliko drugačiji. Ja smatram da sve to što postoji na YouTube i sve to što mi snijemo je potpuno okej, potpuno je super. Da li je to bio drama kanal, sketch kanal, lifestyle kanal, beauty kanal ili tako već nešto, baš iz razloga što ne treba si da snimaju u šminku, ne treba si da snimaju skečeve. Poenta jeste da smo svi različiti i da sijemo onako potpuno različit kontent. Sljedeće pitanje je od Kraljica, Baka Prasa ili Đota Freestyle? Ovo je zaista onako teško pitanje. Upoznala sam obojicu i zaista mogu da kažem da su oboje jako, jako fini i stvarno onako super, super osobe. Možda sam imala više prilika da, više zapravo sam vremena provela sa Bakom nego sa Đotom. Ne pratim njen ni drugi kanal, međutim, pogledala sam zapravo par videa i zaista su super, ali kao što znate, zbog obaveza i svega čime se bavim, nemam vremena toliko ni da gledam YouTube. Tako da zaista ne bih baš mogla da izaberem, jer onako imaju i drugačiji kontent i sve, kao osobe su mi obojice zaista onako potpuno okej i potpuno isto ih cenim i potpuno gotivim. Sljedeće pitanje od Hipo Kampele Fanto Kamela, ko te najviše nervira od srpskih youtubera? Mislim da ovo slično pitanje kao ono šta me najviše nervira na balkanskoj YouTube sceni. Pa niko me ne nervira, stvarno nisam niti osoba koja se lako iznervira, niti bilo šta, tako da zaista niko.
Sljedeće pitanje od mamine lepotica, šta si u horoskopu i koja bi ti bila najbolja drugarica youtuberka da Nađa Stanojević ne postoji, volim te. Hvala puno i ja vas sve najviše na cijelom svijetu volim. U horoskopu sam Ovan. Ko bi mi bila najbolja drugarica? To je opet jedno komplikovano pitanje zato što to apsolutno nikad ne znate sa kim ćete početi da se družite, sa kim ćete se združiti. Zaista, pored Nađe se ja družim sa mnogim youtuberkama, tako da stvarno onako još jedno teško pitanje, ne znam da vam odgovorim na to. Sljedeće pitanje je od Magdalena F08. Koliko si visoka i koliko imaš kilograma? Visoka sam tačno 170, a koliko imam kilograma, to je opet jedno privatno pitanje, na to vam neću odgovoriti, a i generalno to se toliko i ne pita. I to je bio moj one on one i ljubim vas sve puno, nadam se da su vam se dopali odgovori, vidimo se nekom drugom prilikom. Ćao! One.